teško je Mića predlagao sobu. Razmišljam šta će deći stvarno. A šta će kupiti? Treba da napravimo spisak. Deći. Ne treba da ne spisak. Mora spisak da se pravi. Pa da, ako neko ide. Ja sam mislila da ću da idem ja. Pa ne znamo da će. Ko će da ide. Ako te neko pita... Da voliš Tita, a ja njima kažem